sledeće pitanje, zašto je kod nas to došlo dosta kasno? Jer nismo mi sa tehnologijom ne, baš pazi, mnogo... Znaš kako, zapravo nije. Potpuno je suludo, mi smo imali jednu veliku pauzu. To je potpuno čudno. Jer, koje smo ono godine? 2005. je li tako bilo? Dobro, za B92? Kad je počeo, da, pa recimo, mislim da smo... Da, to ima kod naše, neko, da, kod naše super koleginice Ane Martinoli, koja prede na ovaj... Koleginice, na PD-u. Profesor. Pa dobro, mislim, koleginice, jer bi ona vodila podcast i tako dalje. Da. Ona je pisala knjigu baš o podcastingu u Srbiji i tu navodi zapravo kao prvi primjer, mislim da u pitanju 2005. godina, da je B92 tada nekoliko svojih televizijskih emisija stavljao na sajt kao u audio formatu. Tipa, mislim da bi Utisak nedelje i ne znam... A dobro, ali to nisu, mislim, aj pričat ćemo posle šta je format. Da, nije se zvalo podcast, ali je tehnički je bilo to. Da. Mislim, posle si imao i Peščanik kao takav format da ti odeš na sajt i tamo slušiš audio, slušaš, ne moraš. Nisi vezan za taj radijski format da sad kao, baš moram da slušam tad i tad u to i to vreme na toj i toj stanici. Oni izlazio nešto, ja se dobro sećam, petkom u 10 ili 11 pre podne, ako se ne vrem, ali recimo 45 minuta nakon izlaska i si mogu da downloaduš epizodu, tamo kad se završi epizoda, neko okači par minuta, mu samo treba da okači celu epizodu i ti preuzmeš i slušaš na nekom pokretnom playeru, da su ljudi svašta imali nešto, bili onaj Sony i Walkman i kao samo nije, ne sa kasetama, nego MP3 i ostalog. Da. Ali nakon toga smo imali dugu pauzu, zato što ja mislim da negde veće medijske kuće kod nas nisu to prepoznale, kao format koji dolazi, koji je u svetu popularan, nego su se držali ono kao i klasičnih formata, ali je to postojalo, samo je postojalo negde ono što se kaže u undergroundu. Znači imao si ti male radijske stanice, piratske stanice ovde kod nas koje nisu imale frekvenciju, nego su išle preko interneta. Da, brate, vidi. I one su kačile te svoje, svi su kačili svoje emisije na neki, ono, šta je tad bilo, SoundCloud, MixCloud, ali te prve platforme isto nisu tebi nudile toliko opcija, na što je bilo ograničeno, tipa SoundCloud, sećam se, prvi SoundCloud je bio, imao si sat vremena samo, mislim, šta da uradiš, okreći jednu epizodu i to je to. Ono, da. Ali vidim nešto mi je čudno, na primjer, meni je Keva radila u Radio Beogradu. I ja sam kao klinac bio svesan toga koliko je radio u kući bio bitan i mi smo bili izuzetno, mislim, kao i svi u svetu, imali smo kulturu slušanja radija, razumeš me, jer svi ti imao i te kako, na primjer, pogotovo u Radio Beogradu, ti si imao te radio drame i tako dalje. Ok, ali nemaš kulturu slušanja svega toga. Da. Mislim da je taj veliki jaz, jer, kako da kažem, definitivno da je početkom 2000-ih radio otišao u underground i da je izašao zbog televizije, ali je taj veliki raspon, vidiš, na primjer, Amerikanci, i njima je isto verovatno radio u tom trenutku otišao, nije bio mainstream ko što je bio pre 2000-ih, ali su oni veoma brzo to što ti kažeš prepoznali i uradili nešku novu formu i napravili od toga. Da, ali dobro, oni su, znači, oni su ono kao market driven nacija. Da, ali mi smo izgubili tu, gde je lova, šta je, sve te godine mi smo izgubili kulturu prepoznali, slušanja. Da, ovo su prepoznali da kao novu, da. Ono... Vidiš, ti to je isto bilo u krajnjoj liniji jedan period rasta websajta medijskih kuća. Ali pitaj ti svakog urednika neke medijske kuće s početka 2000-ih, njemu su sajt bio trošak. Jeste. On imao ljude zaposlene, ovo ono, i nikad nije mogao da vrati toliko novca preko reklama. Trebalo je da marketinške agencije i oglašivači veliki prepoznaju i danas je bio problema, prepoznaju neke nove formate, kažu daj mi ono reklame. I podcast je kod nas apsolutno neprepoznata. Tako je, dakle, i sad ti sad treba da aktiviraš ono neke novinare, neko vreme njihovo, neke goste, da trošiš neke kredite, po znacima navoda, da dovodiš, da neke produkcijske sate, tonski video, šta god, ovo potrošiš i da bi izbacio neki sadržaj koji prosječan Srbin ili stanovnik Srbije očekuje da bude besplatan, ćao. A još da bude ako može bez reklama. Znaš, malo je teško. Znaš, tako da, znaš, niti su bili ljudi spremni da plate, niti su spremni bili oglašivači da nešto ulete ogromnu kintu tu, i onda je tu malo bilo strah medijskih kuća da sad oni prave te podcast timove, da prave ogromne produkcije podcasta sa idejom da će opet da ih baci u neke minuse. Da. Jer ja nekako, znaš, mislim, naravno, ne može svaki podcast da bude dobar, niti svaki podcast može da bude mainstream i monetizovan, ali nekako, ako ti u jednoj radijskoj kući imaš studio koji ti je prazan. Razumeš me? Da. Nemoguće je da, znaš, mislim, ne znam pojma, plaćaš struju, plaćaš svakako sve to, znaš, ono. I evo i danas isto kada uđeš u bilo koji radio koji je privatan,
njemu 90% slučajeva su u studiji prazni. Ide muzika ste obračunali. Ma da. Dobro, ne, bazi, meni generalno ono, kako pričamo o Radio Beogradu, koji spomenu, meni je to stvarno prvo ono, ogroman respekt za njih, drugo arhiva koju oni posjeduju je neverovatna. Ajde, okej, sad su dobro, počeli dobro, polako dobro, da rade tu digitalizaciju, dosta to sporo ide, ali... Znaš, taj sadržaj tamo koji postoji je neprocenjiv. Smo imali ono intervjue sa ljudima koji ne možda zamisliš da su oni radili intervjue. Pa ono, sa Dalijem, sa Picassom. Pa da, ali pri tome ti možeš i da uzmeš intervjue. Pa meni je bio Branislav, stavi mozak. On je ceo svoj vek proveo u Radio Beogradu, bio mi jedan od gostiju. I on kaže, on je, na primjer, samo on je odradio... u vreme kraj to jest početak 90-ih, ono 89-a, 90-a, uradio je sa tim predsjednicima intervjue na radiju. Sam isti to, brate, ti kad ti izvučeš neki intervju sa nekim koji je pokojan već ne znam koliko, da, brate, da, ono, da. I znaš, to je nešto neverovatno, mislim, ali da, dobro. Da, da, da. Ali mislim da, sada da krenemo na drugu stranu, mislim da, evo ja gledam, uđem u auto, upalim radio, ali mene, mislim, ne mogu kažem smara, ali nekako možda i ne bi slušao nikoga to jutro. Razumeš me? Pre bi možda ubacio USB,